Pojačo. Da je ono spremanje za beskičmenjaka i da sam se dosta potrudio i da mi ništa od tegova i tih nebitnih stvari neće trebati da pobedim jednog Marka Bojkovića. I sami znate da ova pesnica najmanje odizvanje tegova i vidimo se za sad vremena. Ćao. Ti, meć za 10 minuta. A brate, što me budiš, misliš da možda... WTF je ovo, ljudi? WTF je ovo? Koliko ima ljudi? 39k. Da mu objasnim ko je tata, boksa, MMA i svega tiše. Dan treninga mi ne... Brate, znaš Isot koji je? Što gledaš? Kako ti znaš da ja znam koji je Isot? Ko je ovaj? Ko je ovaj Conor? Koliko jadno, krado mi fore ladno. WTF je ovo, braz moj. Igrat ćemo danas i roleplaya možda. Ajmo na sredinu ringa. Okej, pravila znate, ovdje se show završava. WTF je ovo, braz. Morate da stanete, poštujte protivnika. Jel ima nekih pitanja? A show počinje, tek sad rođer. Show počinje. Ako hoćete, možete se pozdravite. Može. Ajmo ugao. Fight! Pojačaš malo. Jo, copyright striker, nije. Nemoj me Janko strajkat. Koliko je jadno. Kradu mi fore, ladno. Ovom se digo. Bukvalno, WTF je ovo. Zašto se lik bori u boksercama? Što je ovo? Što je ovo? Može. Omar, dođi Discord, dođi Discord, Omar. Čekaj, ja trebam dođi Discord. Što je ovo, Omar? Alo? Što je ovo, Omar? Što je ovo, Omar? Kakav je ovo trening? Kakav je ovo trening, što je ovo? A ja. Kakav je ovo shadowboxing? Ja. A ja. Ufatio ga, gotovo. Sparring light. Oh. Kao prvo ljudi, što se ovaj bori u boksericama i što mu ispada guzica iz bokserica? WTF je ovo? Što nije imao ovaj stavio što? Završeno što nerešeno. Gledaj ovo, šta je ovo ovdje? Šta je ovo ovdje? Treća ekstra runda, trajeći jedan minut i hoće odati sve od sebe za publiku. Može? Aj, svatko svoj ugao. Svatko svoj ugao. Svatko svoj ugao. A čekaj, samo su ova dva meča kao, jel? Mislim, ovaj jel ja... se ovo broji ko meč, ovo je ekspicija, recimo. To! Dajem ga sad. A pravilo je da ne smije u glavu, valjda, a? Ovo je opasniji, što nema čovje. Što je ovo gotovo? Pesničenje! Conor McGregorovski. ja sam mislio Balkan je spuzi gdje ovo ono nešto real. Uvijek da mogu reći viski, odlučio sam da ti A dobra je pjesma ova za ulazak, iskreno. Bravo,
konačno možemo da saopštimo o čemu se zapravo radi. Mi nijednog momenta nismo bili suprotstavljeni tim, mi smo sve vreme bili jedan tim. A kao što vidite, borba između Marka i Janka niti će biti, niti ikada planirano da je bude. Mi smo zapravo iza scene vodili jednu izuzetno tešku i složenu borbu, ali ta borba se odvijala za jednu porodicu i za život jednog deteta. Marko Radivojš je dete leptir koji ima izuzetno tešku bolest i ovo dete se svakoga dana budi sa novim ranama i svake noći odlazi na spavanje sa novim suzama. Sve ovo što smo radili ljudi, radili smo isključivo humanitarne svrhe i sa ciljem prikupljanja novca za lek za ovo dete. Mi smo skupili određenu količinu novca, ali nažalost to nije dovoljno i zato je potrebno da svi vi postanete naši saborci i to tako što... Veći skemo čese, VTF ne pišete to ljudi. ...račune ili uplatom SMS poruke na 1524 na... Broj 3030. Potrebno je 600.000 eura, 300.000 vaša. Je iskreno dobra reklama. Mislim, iskreno ljudi, ja vam kažem, znao sam, evo priznajem, znao sam, ali dobra reklama za humanitarnu akciju, 50.000 ljudi ovu humanitarnu akciju vidjelo. To će biti dovoljno od sve nas sa ovog kanala i sa ovim projektom. Vaša poruka je 200 dinara, možete da pošaljete za minut, a nekome znači ceo život, možete da spasite, da budete deo gde spašavate... Mogu su makar malo da se biju. ...svet i našu državu. Ja samo nadam da će svi oni koji su trošili mnogo vremena na to da nas hejtuju, da nas pljuju, da pljuju našu glumu i sve to, da iskoriste 30 sekundi svog vremena, pošli jednu poruku 10 dinara. Iskreno, ja sam znao ljudi za ovo, a realno vidjelo se da je gluma, razumijete? Moglo se pretpostaviti da je nešto tako. Ljudima kojima ta pomoć zaista. Obvijes je bilo, obvijes je bilo da je gluma. Drame, drugačije bi ljudi reagovali. Ova drama je svakako nameštena, ali svakako je bila u top 5 najgledanijih drama. Ovako se završava na lep način, a ja kad treniram godinu, dve, tri, ja i Marko ćemo da uradimo sparing, bit će tu i zanimljivo. To će da bude za publiku koja nas prati zbog tuče, da će stvarno da se održi tuča, uradit ćemo neki sparing u narednom periodu, ali ovog puta smo odlučili da pomognemo malom detetu koji se svaki dan bori sa teškom bolešću i izlečiva je, ali potrebno je dosta novca. Zamolio bih vas opet da pošaljete poruku na 1524 na 3030. Poruka košta 200 dinara. Nije toliko skupo, a dete može da se... A kako premijera traje toliko? Kad pogledamo po koji ljudi zapravo i pratilo sve ovo, ja mislim da su milioni ljudi ispratili. Zamisli 300.000 ljudi da pošalje samo jednu SMS poruku, mi već kroz nekoliko dana možemo da skupimo novac da jedno dete bude zdravo. Veći žiro račun koji možete uplatiti i veće sume novca. Nikad bolji i pozitivniji skem nisam vidio. Eto, ja sam... E pa vidjet ću ga danas. Šalim se naravno, brate moj, ovo je 24 sata stream, ljudi. Nije skem, obećavam ljudi, obećavam. Meni je sve vreme bila bitna ta pomisla u glavi da će pomoći jednom detetu, da se nadam da ćemo se pomognemo, to je sada i do vas, jer nije sve na nama je bilo da odradimo ovo što smo bolje mogli, i to je to. Očekujem stvarno da ćete svi da uplatite barem 200 dinara ako ne možete više. Pozdrav Iksi. I da pokušamo da pomognemo tom detetu, jer mi smo se stvarno potrudili, dali smo sve od sebe. Respekt, šta da kažem, mislim ono. Naravno da je ovih 50.000 ljudi tijelo da vidi kako se bore. Vidi, svi pišu W. Dobro, ima tu. Pola je W, pola je L. Onaj... Jebi ga ljudi. Ovo je najbolja moguća reklama za neku humanitarnu akciju. Htjeli su ljudi da se pobiju. Što će da je bio meč, morala bi humanitarna Janku biti, realno. Ha, realno, realno. Šta će on protiv ovog? Mislim, ne znam kako uopšte neko mogu pomisliti da će se ovaj boriti protiv Janka, realno. Da, rekao, ja ću isto s vama biti jednaka budala kao i vi. Smiješno priča, čeći to život trenira tu. Iskreno, onda... Da, ja kad sam vidio Bojkovića uživa, prvo što sam ga pitao, jel si ti ozbiljno boriš protiv Janka? A evo, iskreno. A, i onda mi je rekao... Ljudima svest da uplate 200 dinara na neki račun i to je to. Evo, konačno da najavimo završetak našeg humanitarnog projekta, u kome su glavni glumci bili Janko i Marko. I sad, konačno, kada svi... Respekt, iskreno, respekt. ...radi, mi smo uspjeli da skupimo određenu količinu novca, a ono što nam je cilj jeste da i drugi učestvuju i da, ako je moguće, u narednim danima, pošto znam koliko će ljudi sve ovo pratiti, da u narednim danima se zajedno sa nama pridruže borbi za zdravlje ovog deteta. Mi ćemo sad uručiti jedan skroman poklon našeg sponzora. Ovaj put bi se zahvalio kompaniji Meridian Bet i fondaciji Meridian koji se prvi odazvali akciji i odlučili da uruče 100.000 dinara čeka koje će biti uplaćeno na račun Budi Human jer je tamo Marko prijavljen i od nas dobija 500 eura kao...
Respekt! Od nas dobijate još 500 eura. Da kupite šta mu je potrebno, a Marko hvali skoro 600 hiljada eura. 100k firma vredi 100 milijardi. Okej. Da se ode za tu operaciju, da operacija bude uspešna. Tako da nadam se da ste zapravo neki tretmani, ne znam kako neki tretman, jel tako? Terapija, da, mi ne znamo baš najbolje, da. Ali u svakom slučaju da njemu bude mnogo bolje nego što je. Znači samo ukucate 1524, pošaljete na 3030. Poruka, cena 1 poruki, to jeste... 1524 na 3030! Ako možete i više, isto tako možete uplatiti na broj računa Budi Human za Marka, ko hoće da uplati veće svote novca, tako da, eto, šta da vam kažem, budite humani i pomognite koliko ko može. Poruka? I... Hvala vam ljudi na podršci, 3, 0, nadam 3, se 0. Da ćemo svi zajedno da pomognemo ovom malom decetu, 1, da živi 5, normalan 2, život, pošaljite 4. Poruku 1524 na 3030. GG's! I još jedno bi se zahvalio Meridijanu na uručenih 100.000 koji će Marko da dobije na račun, koliko toliko da pomogne, a nadam se da ćete i vi da pomognete. Respekt za klip, respekt za klip. Respekt. Da dete uspešno ode. Za sve. Pozdrav, brate moj, pozdrav. E, ljudi, se mi vratimo na 20.